Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, kod mene uvijek se nešto sprema. I šta danas radim? Pečem palačinke. A vi ćete da kažete, i šta? A ja imam potpisnike. I oni me pitaju, a kako vi služite palačinke? Druga grupa potpisnika kaže, Ravza, ja sam mesožder, pokazuj mi recepte samo tamo gdje imam mesa. Treći razlog, zašto sam odabrala danas ovaj recept, zato što danas ćemo spremiti palačinke sa mesom. I takvi način, a vi znate, ja sam prošla oko 80 zemalja. Ja sam vidjela samo u Rusiji. Zato mi je drago da vam predstavim ruski način služenja palačinaka. Palačinki sa mesom. Na mom kanalu, svratite, tamo negdje malo ranije, ja sam pokazivala dva recepta za palačinke. Ovo je zakuvano testo, a prethodne epizode bili su čipkaste palačinke. Ili koristite svoj recept za palačinke. Palačinke za palačinke sa mesom su spremne. Neka čekaju svoj red. A mi ćemo sad da napravimo fil od mesa. Ja sam uzela jednu rozbratnu. Vi možete da uzmete goveđe juneća rebra i otkuvajte njih. Ali ostavite njih u buljonu da ne bi oni izgubili svoju sočnost. A poslije će to da prođe kroz mašinu za mlevanje mesa i dodat ćemo još nešto da nam bude lepo i ukusno. I da bi mašini bilo zgodnije da radi, mi ćemo to posjećamo na ovakve komadiće. I da provjerimo da ne bude nigdje kostiju. Dobro. Ajmo, uključujem mašinu. Samo otkuvano mleveno meso, junetina, nije dovoljno. Ajmo da prošarimo to malko sa pirinčem. Na jednu rozbratnu, evo, 2 supine kašike pirinče, sasvim će biti dovoljno. Samo da napravimo tako da tekstura fila ne bude dosadna i monotona. Još će nama trebati, vidite, sitno sam usjeckala crni luk i propržila sam ga na maslacu. I to isto ide u naš fil. Sad ćemo dodati soli po ukusu i dodat ćemo bibera po ukusu. I obavezno dodat ćemo malo buljona u kojem se kuvalo meso. Procedit ćemo ga. Za sad toliko, a poslije ću da vidim, možda nama će još trebati. Za sad samo da promješamo. Vidite, za sad je još uvijek suvkasto. Treba će nam još buljona. Da, sasvim je dobro. Šta smo rekli prošli put? Fil nam kaže čaf, čaf, čaf. Eto, vidite kakve gustine treba da bude fil. Da bi nama bilo sočno i ukusno. Ali opet jedan praktični savjet. Da se ne bi meso izgubilo u palačinci, onda napravite fil za nijansu slanije. I bit će lijepo. Palačinke su ispečene. Fil nam je rekao čaf, čaf, čaf. Znači dosta je slan i dosta je sočan. Ostalo je samo da zapakujemo palačinke. Ajmo. Uzimamo palačinku. Stavljamo dobru supinu kašiku fila. Malko ćemo da poravnimo. Zatvorimo sa jedne strane, ovako. Sad sa druge strane i malko držite da bude ova strana uže. I ovu stranu. I motamo pažljivo da nam se ne cepa palačinka.
Eto tako. I šav, vidite ovdje kraj, tim krajem na dole mi ćemo da stavimo na dasku. Formirali smo palačinke sa mesom, ostalo je najslađi trenutak. Da ih ispržimo i da ručkamo. Razgrejen je tiganj na maksimum, sad ću ja malko da smanjim vatru. Na ovom tiganju pekla sam palačinke i ostalo je mrvica ulja. Nama više ne treba. Kako ćemo da stavimo palačinku? Mi smo je zapakovali i vidite ovdje je šav. Šav na dole ide na tiganj, a poslije ćemo da pečemo sa sviju strana. Vidite kako se lijepo zapečatalo. Još škvrče naše palačinke na tiganju, ali gotovo, već su pečene sa sviju strane, vidite čak i sa bokova. Jedna tura palačinke sa mesom ispečena i spremna je za jelo. Ali ostalo još. Šta da radim? Nikakav problem nije. Stavit ću u kesu, u zamrzivač, poslije da odmrznem ili da ispržem po istom postupku. To je to. Možda je ovo suviše veliki zalogaj, ali kad budete posekli po pola, zašto to ne bi moglo da služe kao finger food na svakojakim žurkama? I obično mi to jedemo sa kiselom pavlakom. Ajmo da pogledamo kako će biti na preseku. Ima i palačinke, ima i mesa. Ukusno! Dragi moji, danas sam pokazala vama ruski način služenja palačinke i to su palačinci sa mesom. Potpuno samostalni obrok i molim vas lijepo računajte 2 komada na jednu porciju jer bit će previše inače. Može da bude i kao finger food. Isto, odlično. I to će biti spas za zaposlene. Imate slobodno vrijeme, navrtili ste, stavili ste u zamrzivač, nemate vremena, razmrznuli, ispržili i to je to. I sigurna sam, to će da se svidi i djeci, i odraslom ljudima, i ljudima u godinama, i pogotovo ljudima koji, nažalost, imaju probleme sa zubima. Može da se jede i bit će lijepo, ukusno svima i interesantno. Pa mi javite u komentarima. Spremajte, probajte, otkrite za sebe Rusiju.